Dobar dan, dobrodošli u nove inspiracije. Ponovo se družimo na moje ogromno zadovoljstvo. Nadam se da ste mi dobro, nadam se da je sve okej, nadam se da izlazite nekako na kraj sa ovim turbulentnim, to jest u ovim turbulentnim vremenima, da se ispravim. A ne bih li vam popravila raspoloženje, ja sam dovela jednog sjajnog gosta koji je vrlo inspirativan momak, neko ko mnogo istražuje, neko ko je komunikolog, stručnjak za marketing. Inače, moram sve vas da pozovem da zapratite njegov podcast, to je Dijalog podcast, i moja malenkost je bila gost. Stavit ću link ovde ispod moje emisije. Ukoliko vas interesuje, moći ćete da odete da odgledate taj intervju. Jako mi se dopada to što radi, dopadaju mi se gosti koje dovode. Mislim da je izuzetno angažovan, jer u ovim vremenima u kojima živimo čovjek treba da bude angažovan, a ne da ćuti. Naravno, ukoliko ima nešto da kaže. Da, zaboravila sam još da kažem da je i DJ, što onako celoj priči daje jednu super notu. Moj gost je i inspiracija dana, Vladimir Trifunović. Dobrodošao. Hvala, Žane, eto, konačno kod tebe smo ovde. Mnogo mi je drago što si me pozvala, jer tvoj kanal je stvarno prava inspiracija. Stvarno dovodiš širok dijapazon ljudi i neverovatno je koliko tema ti pokušavaš da obuhvatiš, a to je upravo ovo sličan posao u stvari radimo. Tražimo, istražujemo informacije i tako dalje. I to je ono što je skoro rekao, nedavno je rekao Zvukolić, kaže svaki intelektualac ne sme da dozvoli da prihvata ono što mu se servira, nego mora da istražuje stvari. Bravo, bravo. Tako da ti si ta osoba. I meni je uvek drago da mi vodimo ove naše razgovore, pa eto, ako nešto neko pokupi, nešto korisno, super i za njih. Da, ja moram, evo, na samom početku emisije da kažem da sam izuzetno srećna što smo mi u stvari kroz našu poslovnu saradnju i napravili jedan veoma lep prijateljski kolegijalan odnos i uvek mi je mnogo zanimljivo da pričam s tobom, saznam neke nove stvari, uputiš me na nove stvari kao ja tebe, nadam se. I mislim, evo, to neka počne ovaj naš razgovor, intervju tim pitanjem. Da li misliš da su ovo vremena u kojima zaista treba da živimo, da se vodimo po principu ljubi bližnjeg svog kao sebe samog. Da li je ovo vreme u kome treba baš da forsiramo ta neka bliska prijateljstva, da se okrećemo jedni drugima i pored ove agende i politike koju ona servira, budi na distanci i tako dalje. Šta ti misliš o tom? Pa pazi, ja sam završio medije komunikacije i upravo u komunikacijama to je jedna od osnovnih ljudskih potreba. Ima onaj sjajan film Castaway, Izgnanik, kada Tom Hanks glumi u njemu, ima Wilsona, onu loptu. I ne znam da se sećaš kada on, Wilson, upadne u vodu i izgubi ga i počne da vrišti i da plače za njim. A Wilson je lopta, odbojkaška lopta. I to govori koliko čovjek ima potrebu za komunikacijom i koliko ima potrebu za povezivanjem s drugim ljudima, pogotovo sa ljudima kojima slično razmišlja. I to je jedna, kažem ti, od najosnovnijih ljudskih potreba. I zato mi koji se bavimo medijima i komunikacijama, trudimo se da održimo tu komunikaciju kako treba. A ti si spomenula taj hrišćanski princip gde je Hristos, da kažemo, kao jedan veliki i čovjek s jedne strane, s druge strane Bog, ako čitamo Sveto pismo, imao jednu od najboljih komunikacija i komunicirao je na jedan savršen način. I ta komunikacija apsolutno može da se proučava na više nivoa, čak smo ga i mi na fakultetu izučavali. I hoću da ti kažem da upravo to, taj princip, mora sada da se primenjuje, mislim uvek treba da se primenjuje, ljubi bližnjeg svoga kao sebe. Zato što u ovim vremenima smo se toliko distancirali, previše smo postali digitalni, hladni. Ima jedan čovjek koji radi u onoj prodavnici i neće da te usluži ako mu ne, znaš, on prodaje, ne znam, neke suhomesnate proizvode i tako dalje, ako mu se ne osmehneš. On dođe, ti dođeš kod njega i on kaže osmeh. I ti ako nisi nasmejan, on neće da te usluži, on kaže izvini, idi negdje drugi. Zato što on se trudi da ljudi održi u svom, bare malom ambijentu, onako pozitivno. Ti kad uđeš u prevoz, ti pogledaš ljude, svi su nešto smoreni,
zamišljeni u svojim problemima i tako dalje. A nedavno sam pričao sa jednim psihologom i psihijatrom koji mi je rekao 80% misli ljudskih su negativne. Pa sad zamisli, ako mi imamo, ne znam, 7000 misli u toku dana, nekih 6000, ajde da kažem, otprilike, su nešto, ja, da li ću da završim ovo na poslu, kako ću ovo, kako ono, kako ono, a zaboravljamo onda na ono, ljubav, ljubi bližnjeg svog, šta mogu da učinim za drugog i tako dalje. I onda, kako li kažem, mi stvaramo jedno negativno društvo u okviru kog onda ja i deca ne mogu da porastu kako trebaju, niti prijateljstva mogu da se ostvare kako trebaju. Mi danas pričamo o prijateljstvu kao super ako imaš jednog prijatelja. Pa si koliko smo spustili kriterijum, jel tako? Bilo bi super kad bi mogli da imamo 20 prijatelja, 50. Zašto ne bi imali puno prijatelja? Jer kad imaš dobre prijatelje, kad imaš dobre ljudi oko sebe, pa tebi je sve lakše u životu, znaš. Ja znam neke ljude koji nisu imali nikakav novac ili ništa posebno, ali su imali velike prijatelje i uspeli su mnoge velike stvari da urade sa tim prijateljima. Tako da, ti kao eto isto novinar, meni je mnogo drago, sad pravim malu digresiju, da ima takvih novinara koji trude se da se povezuju s drugim novinarima, da promovišu neke dobre teme, da distribuiraju neku dobru informaciju i tako da. To je stvarno retkost danas. Evo, ja kad pogledam medije, to je katastrofa. I ja mislim da smo zbog toga i mi odlučili da krenemo nešto ovako, da radimo solo na nekom našem malom ostrovu YouTube kanalu, da bismo mogli nešto da kažemo što nije generalni narativ svih medija. Jer ja stvarno ne znam ko dalje danas veruje ovo što nam se servira onako 100%. Mainstream, ne znam da li ne treba biti mnogo pametan pa primetiti, jednostavno ide po nekom principu da neki, mogu slobodno da kažem, prosti ljudi propagiraju proste i ograničene i nezanimljive ljude. Čast izuzecima, nažalost, čini mi se da to zaista postaje jedan ozbiljan mainstream i super je što postoji ova naša platforma YouTube, na kojoj nije lako plivati, zaista to ti sam znaš i susrećeš se sa istim stvarima sa kojima i ja, i znaš da se dosta toga i poštrilo. I eto, moje sledeće pitanje bi bilo vezano za to koliko ti teško pada autocenzura i da li je u svom poslu osjećaš? I koliko, evo sad još jedno potpitanje, koliko nas zapravo time sabotiraju? Pa pazi ovo, na primjer imaš Facebook ili YouTube koji možemo da zamislimo kao jedan kafić. I sad zamisli, ti odeš u kafić i poručiš svoju kafu, kapućino, čaj, šta god, i dođe ti konobar i ti sad kreneš da pričaš to nešto sa prijateljicama ili sa svojim suprugom ili sa bilo kim, i on dođe ti konobar i kaže, ej, nemoj u tome sad, nemoj u kafiću to da pričaš. Ti si kao fazon, čekaj bre, ja sam platila, sedim kod tebe u kafiću, ja ću ja pričam o čemu god hoću. E, tako ti je i sa sad ovim društvenim mrežama koje redovno koristimo svi mi. One su došle do toga da uređuju šta mi smemo, šta ne smemo da kažemo. Pritom mi ih plaćamo redovno i našim novcem i našim vremenom i našom aktivnošću. Jer kada nema ljudi na tim mrežama, one su propale, nemaju ni financije, ni bilo šta. E sad, došlo je do toga da oni ulaze u opseg regulativa, u domen regulativa, i da se oni sad pitaju šta žena sme da kaže, šta vlada sme da kaže, šta bilo ko sme da kaže. I ja mislim da ta cenzura dovodi samo do pogoršanja svih stvari, da onda ljudi odlaze u taj underground i onda tu pokušavaju da nađu neke informacije. Naravno, kad čovjek pobegne potpuno od zvaničnih medija i zna da ne sme ništa da govori, e onda mogu tu da se jave razne teorije, od kojih su neke stvarno i glupe, ali neke su i tačne. Ispostave se kasnije su tačne. I onda, znaš, onda ljudi vole da to sve kažu da je sve nešto teorije zavere i tako dalje. Ali kad pogledaš istoriju generalno, celu istoriju civilizacije, imaš dobru knjigu od Duranta, Istorija civilizacije, bukvalno tako se zove, ti vidiš da je naša istorija zavere, gde se dvoje ljudi dogovori da trećeg zeznu nešto. Tako da, nije to ništa kao sad nešto wow. I mislim da autocenzura, ja se trudim da to kod sebe ne primenjujem, ali znam da ako sad s tobom pričam nešto, nešto konkretno što ne sme da se priča, da ti možda imaš problem na kanalu. Ja, na primjer, sad ne želim možda to da spominjem, zato što ne želim da ti neko blokira kanal i tako dalje. Da, zato što mi to znamo, jel tako? Tako je, tako je. Mislim, znamo za slučajeve raznoraznih strajkova i gašenja kanala i tako dalje. Meni se potpuno otvorio jedan novi svet na Telegramu,
Tako da, eto, možemo Telegram da pozovemo ljude da dođu na Telegram i ti si na Telegramu isto. Da, mogu da dođu, da komuniciraju. Ti imaš kanal ili nemaš tamo sad? Pa i, mislim, ono, kao možeš nešto da sam krenuo. Možeš da napraviš svoj kanal. Da, nešto malo. I planiramo zbiljnije da se pozabavim time, jer to nekako, mislim, svim ljudima slobodnih duha tako nešto zaista odgovara. Jer bukvalno postaje vrlo, znaš, postajemo prilično stešnjeni i meni je to manti inspiracija, mene destimuliše ukoliko ja ne mogu da govorim onako kako mislim, jer baš mi, skoro mi drugarica rekla, ja mislim baš posle emisije kod tebe, koji inače moram ti reći jako lepo prošle. Moram da te stvarno pohvalim. Bolje nego očekivano, iskreno. Kao fantastičnog novinara koji mi stvarno postavljao fenomenalna pitanja, ali drugarica mi je rekla, daj molim te, prestani više tako iskreno da odgovoriš, ti bre kao da popiješ neki serum, ono, istine i kao moraš sve da... Ali, mislim, dobro, to sam ja, vraćamo se na tebe. Volela bih da nam ispričaš malo kako je došlo do najveće transformacije u tom životu. Ti si se bavio ozbiljnom muzikom, i dalje si, jeli, DJ, ali prosto si živeo taj neki život, jeli, underground. I onda se desilo nešto, a to je da si ostao bez svog prijatelja i čoveka sa kojim si sarađivao, je li tako? Da, da. I u tom trenutku kod tebe dolazi do transformacije. Jeste. Ja sam radio muziku kao DJ elektronsku muziku i to je krenulo nekim, da kažemo, od tog sveta, da kažemo, nekim uspehom, iako to nije bio nikakav specijalni uspeh kad sad pogledamo. Krenuo sam to da radim i drugar mi se razbolao, Manja, Nemanja Ivanović, to je Manja, i onda sam ja počeo da razmišljam o tome kako je moguće da čovjek sa 27-8 godina se tako teško razbolio. On je imao dezmoplastični sitnoćelijski sarkom koji je u tom trenutku dijagnostikovan manje od 1000 puta, znači nije 1000 ljudi imalo to kao dijagnozu. Lekari su ga otprilike odmah otpisali, cena lečenja je bila isto kao i sad što za ovu decu draže, od stotine hiljada evra i miliona. I onda sam ja počeo kao neko ko eto se bavi informacijama i komunikacijama da počeo sam da razmišljam na temu da li je moguće da čovek se izleči za manje para, da li je moguće izlečiti neizlečive bolesti itd. I istraživajući sve te stvari, ja sam nailazio na neke razne ljude koji su govorili o tome da sve bolesti su s jedne strane psihosomatske, znači da ako ti je i um bolestan, onda i telo bude bolesno. I onda sam počeo da radim potpuno na svemu tome. Čitao sam knjige od Bernija Zigela i Arsenija, tvog čestog gosta, sam slušao. Bio je tu i Miroljub Petrović koji isto pričao u domenu medicine, dosta stvari. Doktor Shang Li koji je, leči genetske bolesti i tako dalje. I onda sam, pokušavajući da sklopim tu slagalicu, došao stvarno do zaključka da mi možemo, kao što sebe razbolimo, možemo i sebe da izlečimo tako što radimo na svom imunom sistemu i tako dalje. Ali to mi je bio totalni šok, jer ja kad sam sve to skapirao, meni je već manje preminuo. Nakon toga ja sam radio dva humanitarna festivala za njega i za još jednog momka sa mog fakultera, Marija. To je bio Dance for Life i Dance for Manja i Mario mi je preminuo. Onda ta prijateljica Marija Choco Muffin i ona je preminula i onda sam ja stvarno bio potpuno u šoku da ja imam, ne znam, tri prijatelja koja niko nema više od 30 godina i da su svi, da kažemo, tako otišli. Strašno, da. I onda, znaš, to je ono, kad se čovjek olupa malo, ovako emotivno i fizički, onda počne malo da razmišljaš. Znaš, dok se ne slupaš čak ni kolima, ne razmišljaš kako treba da voziš pažljivo i ne. Ili ako nemaš, znaš, bol je vrlo dobar mehanizam. I kad čitaš i Sveto pismo, pošto ti tebe zanima hrišćanstvo i tako dalje, tu se bol prikazuje kao upravo taj mehanizam za vaspitavanje. To jest ima pedagošku meru, jer ako ti ne doživiš bol, zamisli da ne osjećamo bol, onda mi bismo išli potpuno u autodestrukciju, dok ne poginemo skroz. I onda, kroz tu veliku bol, ja sam pokušavao da korigujem svoje životne navike i onda sam već spustio taj DJing,
počeo ranije da ustajem, zdravije da se hranim i tako dalje. Samo da pojasnimo, izvini što te prekidam, ti nisi konzumirao droge, alkohol u određenoj meri. Da, pili su se nekad kokteli, tako da. Pa mislim, to je kao u opisu posla. Tako da si ti u stvari nekako još i dobro se nosio u celoj toj priči. Pa ja sam ušao u tu priču dosta naivno, kao klinac koji samo volio muziku i meni samo muziku. Jako rano, sa 15 godina, ili tako? Da, da. Pa ne, mislim, ja sam sa 9 godina već slušao muziku aktivno i prikupljao muziku, sa 15 sam već krenuo da nastupam i da puštam. I faktički da se profesionalno baviš time sa 15 godina. Da, da, da. Jeste, što je fascinantno da su me uopšte roditelji puštali u to vreme, tako, ali eto, ja sam to radio. I ja sam to baš radio iz tih nekih naivnih pobuda da će sve to da bude tako, ali cela, da kažemo, klupska scena je pod okriljem, što ti kažeš, rogatog, gde više nema tu ljubavi za muziku, niti tog, kako oni zovu, plur, peace, love, unity, respect, to je kao mir, ljubav, jedinstvo i poštovanje, toga nema u toj muzici, to su samo ono kao fraze, da kažemo, jer u klabingu, ono što su meni dosta ljudi kasnije zamirili, mi smo videli da nemate kolegijalnosti. Ja, meni je drago da sam ja uspeo sa Manjom da okupim ljude tad oko, da kažemo, tog humanitarnog festivala gde su stvarno tad svi došli i pomogli i donirali i tako dalje. Ali to je bilo samo kratkog daha i nikad to posle toga nije zaživjelo, što je meni žao, ali šta da se radi. To govori kako ljudi, kakav je ljudski karakter. Da. A ljudski karakter je takav da gleda da ide ka sebi, da bude sebičan, da ima veliki ego, da traži samo za sebe nešto i tako da. Ali tu su isto jako, mislim da je jako bitan moment i supstanci. Da se čovjek anestezira, da jednostavno postane nešto drugo, da evo, mislim, primjeri su tu razni. Arsen je kod tebe jako dobro rekao da smo mi konstantno na nekim drogama. E sad, ne smatraju se samo droge ono kao, ne znam, LSD, kokain, heroin i ovo što smatramo u konvencionalnom smislu teške droge, nego droge mogu da budu, ne znam, lekovi obični za smirenje, čak i, mislim, i kofein, kafa je isto droga, onda neki ljudi su na drogama New Age-a, duhovnim drogama. Hrana je takođe droga. Hrana je takođe droga, šećerite, čokoladice, tako. Jer mi imamo potrebu stalno da budemo stimulisani. Sport je droga, mislim da se ne lažemo. Evo, mi možemo pogledamo ljudi kad je sad pobedila Srbija, Portugal, to su ljudi padali u fraz, padali u nesvest. Zato što ljudi u stvari teže ka tome da zaborave na sve, na probleme, da se utope, znaš. A ti sad bilo koliko njih da pitaš, ok, šta je konkretno to pomoglo u tvom životu, bilo šta, on ne može da ti odgovori. Jer to što je neko dao go na nekoj utakmici ne određuje. Što je 11 ljudi neku loptu šutira protiv drugih 11 ljudi, mislim. Ja sam trenirao fudbal, bio sam sportista i tako dalje. Ja sam vidio da i taj sport na kraju dana, jedno veliko saplitanje, ogromna kompetitivnost, takmičarski duh je prevelik da se oni svi krve između sebe. Čak i su srećni kad se neko povredi da bi ovaj drugi mogao da uđe da igra, znaš. Tako da sve su to, da kažemo, droge. Ti onda kad pogledaš, a onda imaš i medije koji konstantno te truju i stimulišu na neki negativan način, crnom hronikom i tako dalje. I ti kad pogledaš, ti si u jednom svetu gde nemaš gde da pobegneš, jedno da ideš na planinu neko. Tako je. I kako izađeš bukvalno na ulicu, ti si izložen nekim reklamama, nekim porukama, da li su subliminalne, više nisu subliminalne, o tome smo pričali baš kod tebe. Tako da si ti u stvari na svakom ćošku izmanipulisan. Da, pa evo imaš reklamu novu za Meta, to je sad Facebook koji postoje i WhatsApp i Instagram, gde oni bez problema koriste iz vavilonske religije, koriste elemente i simbole tigra koji jede bizona i tako dalje. Odvratno. Tigar i taj bizon predstavljaju određena paganska božanstva i tako dalje. Znači oni sve vreme ubacuju to, upravo ovo što ti kažeš, da ljudi koji generalno ne razmišljaju, a to je sad rekao skoro, mislim nije skoro rekao, pre jedno 50. godine rekao taj Harvard, da ljudi ne misle generalno. I da zbog toga što ljudi ne misle, ti njima treba da upravljaš, jer oni ne misle, pa ti moraš za njih. Naravno. Ili recimo, izvini što te prekidam, kad gledaš, ja sam, znaš da sam addict što se tiče YouTube-a i gledam razne stvari koje me interesuju i onda
samo u trenutku, znaš, primetim nešto, lik baja priča i zavideš đavo kao pije pivo, ono, rogovi, da, znaš, da. Ja sad više ne slušam ošto ovog lika, gledam tu sliku i ono, kapiram, tu prolaze ljudi, mislim... Ali mi, ono, ti ljudi nisu generalno ni svesni. Kao što je isto, mislim, da. Ja se stalno vraćam na Arsenija jer ti je on blizak, on kaže, ja sam slikao neke rogate, đavole, ali kaže, ja sam mislio da je to cool, da je to in. Da. Kaže, moja majka se... Pa da, rogovi su kao cool, znaš. Kao, moja majka se stravila toga, ali kaže, ja nisam bio svestan toga. Znači, on je, mislim, mi to teološki kažemo demonizovan, ali ovaj, on nije bio svestan pod kojom inspiracijom. Mm. Vidiš, ti se trudiš da tvoja inspiracija bude prava, nadahnuta, bez ičega, a neki ljudi su pod nekim drugim inspiracijama, mm. tako što nešto uzimaju ili fizički ili duhovno, pošto i hrana je, može da bude i duhovna informacija. I onda dolazi do toga da oni rade neke stvari da toga nisu ni svesni. Mm-hmm. I onda samo u stvari to šire, da. Mm-hmm. I mi živimo u tom svetu gde se to maksimalno popularizuje. Da. I da se, izvini, vratimo sada na tvoju tu, da tako kažem, tranziciju prosto. Ti pre nego što su se desile ove tragične stvari, nisi razmišljao nešto o Bogu i o hrišćanstvu ili jesi? Pa, izučavao sam na fakultetu, da. Kao komunikaciju. Nije mi se dopalo naš koncept pravoslavlja, jer sam vidio da ljudi na slavama su bahanalije kao u klubu kod mene. Da, da. Ovaj, to se pije, to se loči, to se uništava, to je blud, nemoral. U ime slave. U ime slave, i onda ja se sećam kao klinac, gledam tog nekog sveca jednog bosonogog koji je tamo ginuo za Hrista, a ovi ovde, ono, kao... Čereče prasce. Da. I ovaj... Ili ribu, ne bi. I napravio sam bio neku distancu i mislim, kao i većina ljudi koji su imali iole malo kao razuma, su bili jako kivni na ono što mi vidimo danas kod vernika. Naprimjer, Nietzsche, kada je rekao da je Bog umro i mi smo ubili čoveka, on je to rekao jer je video kako se ponaša katolička crkva. Mm-hmm. Ne zato što Nietzsche nije bio teološki pismen, nego zato što je on video kako oni loše se ponašaju. E sad, problem je što Nietzsche nije umeo da razdvoji da ponašanje vernika nije jednako ono što je Hristos ili Bog ili ono što piše u Svetom pismu govore, nego da je to ponašanje tih vernika koji nisu pravi, da kažem. Tako da, ja sam dobio averziju prema religiji i hrišćanstvu i uopšte tim idejama gledajući naše vernike. A onda zapravo kad vidiš prave vernike, ti onda vidiš koliko su oni sjajni, smireni, super, blagi, puni ljubavi, spokojni, nisu nametljivi itd. I to je ono što je, evo opet sad citiram Zukorlić jer mi on nešto kroz glavu prolazi kako je to nažalost preminuo. Kaže, tvoja vera se najbolje pokazuje tvojim delima. Tačno. A ne to što ti ideš svake nedelje na liturgiju ili, ne znam, ponavljaš molitvu 150 puta ili svaki put kad prođeš pored crkve se prekaže. Nije to, nije to tvoja prava vera. Tvoja prava vera je kada ono, pomogneš nekom na ulici, nahraniš nekog, ulažeš u nekog da mu uspe neki posao, daješ mu savjete, znači pomažeš ljudima da budu bolji. E to je, da kažemo, prava vera. I to je ono što posle imaš u poslanici kod Jakova, kaže, vera bez dela je ništa, znači i demoni veruju pa se ono plaše, tako da ništa to ne znači. I onda kažem ti, ja sam s te strane bio nekako više ateista, agnostik, kao klinac, nije mi se to svidjelo kako se to dešava. E onda kada sam ozbiljno seo i rekao sebi, ok, ajde ja da vidim ovaj, dalje to, pošto ja sam sve nešto gledao te ljude, ali nisam seo sam da proverim šta tu piše, i ko je taj put, Hristov i tako dalje. Onda sam, kad sam krenuo studiozno da proučavam Sveto pismo i druge neke svete knjige, ovaj video da zapravo nije to baš tako. I ovaj, sigurno si ti to videla kako si malo istraživala, tako da, ovaj, ili više, ne znam sad iskreno koliko si istraživala, ali vidim da se pokušavaš da se vodiš tim principima. Absolutno, i mislim da je jako teško, tako. Ove, nije baš lako kad hoćeš da ostaneš na tom nekom putu, a imaš svet oko tebe koji te sklanja sa tom. Stalno si u nekim iskušenjima, to je permanentno. Tako je, da. Tako je. Pa eto, i kad si ti bila kod nas, eto, ljudi koji možda ne znaju za taj stvar, nama je pukla stolica na sred priče o tome. Na sred priče o tome kako postoje te neke mračne sile i tako dalje. Tako da mi vidimo... Čovjek je bukvalno pao sa stolice. Da.
Da, da. Dok smo mi kako pričali si ti to spomenula, da. Yes, da. I sad neko će kaže to je slučajno. Da, naš, oni su ludi. Da, da, da. Ili urađeni. Tako, ili... ali nema ništa slučajno. Nema, ne postoji slučajnost. Pritom je se sećaš, ne, vrlo dobro se sećaš da je deo materijala potpuno, jeli, deo materijala izgubljen, nam je što je šteta tog prvog dela. Tako, da. Tako, uspeli smo nešto, sačuvamo deo tvojeg intervjua i spojili sve to zajedno i opet to je dobro što je izašlo. Ali ti vidiš sabotažu konstantno u tome zašto ti, mislim, šta ti hoćeš reći, samo da kažeš nešto, nisi ti izašla na RTS 1, pa ne znam šta, nisi ti neki ministar, pa kao sad ćeš da utičeš na, ne znam, milione ljudi o svojim nekim razgovorom, ti si prosto jedna normalna žena, obično, koja je došla nešto da kaže svoje iskreno i ne može, ne da se. Tako je, da. I to na najfini način, meni su sve to odlagali, ono, kao, ej, sad će, i ne, kao sve fino, ali u stvari ne daju. I onda ti se boriš, mislim, konstantno. Tako da, mislim da je upravo zaključak to da jako je teško i mora čovjek da ostane na tom putu, a da bi ostao na tom putu, može da proučava Sveto pismo i vidi koji je put da bi znao kako da ide. Jer ako ne zna to, onda je, da kažemo, kao ono, guska u magli i da. Ne može da zna šta je ta. Ja znam, imao sam jedan razgovor s jednom devojkom koja meni kaže, pa kako mi znamo šta je dobro, šta je loše? Mm-hmm. Možda je... Da, to često kao govore, da. Možda je loše, možda je loše ovo što mi radimo, a možda je Hitler bio dobar. Ja kažem, tako je, to ti je u tom postmodernizmu gde možemo da obrišemo sve granice. A onda ako uzmemo običan eksperiment sa decom, znači imaš eksperiment koji su radili psiholozi, gde uzmu, stave malo bebu, možda ima godinu dana, i stave dve igračkice. Mm-hmm. I dve plišane igračkice. I jedna plišana igračkica ima, ne znam, neki kolačić koji neće da da ovoj drugoj igračkici. Aha, baš zanimljivo, da. I mi vidimo da se dete onda buni što ovo je, neće da mu da tu loptu ili neki kolačić njemu sedim. A kad mu da, ono se rade. Znači, deca na godinu dana već u sebi imaju to seme da prepoznaju otprilike šta je dobro, šta nije. Mm-hmm. I, a ljudi hoće da kažu da ne može nikada se prepozna i tako dalje. Ali to je ono što, da kažemo, taj rogati nama nameće da obrišemo sve granice i da je sve dozvoljeno i da, mislim, to je priča Alistair Crowley i svi ovi okultisti, da jedina paradigma je radi ono što hoćeš, kako hoćeš i to je to. Ugodi sebi. I mi to, koji postavljamo neke ograničenja, mi nismo cool. Tako, mislim, je, tako, smo ono, tako. A zapravo je obrnuto. Dosadni i starovi. Zapravo je stvarno obrnuto. Ti kad znaš šta ne valja, ti odatle možeš da ideš ka nekoj slobodi. Znači, ako ti rušiš sve granice, onda ideš u destrukciju. Ali ako znaš šta je loše po tebe, onda ti odatle možeš da ideš u sve najbolje stvari. Jer mislim, pa da, zamisli kad bi vozili posred Beograda kako god hoće, pa sigurno bi svi izginuli. Ovako znaš da postoje neka pravila i onda znaš gde, koji je najkraći put, kako da odeš iz tačke A u tačku B. Pa to je u stvari osnovna razlika, kad pitaju ljudi oko New Age-a i to, nećemo da širimo na tu temu, ali prosto imam potrebu da kažem, u New Age-u nema greha, mislim, tako, sve je dozvoljeno. Sve je lično. Upravo sve ovo što ti govoriš, Alistair Crowley, i tako dalje, te okutne stvari. I to je jedna stvari. Velika obmana. Ali i ljudima je to lepo i slatko, znaš. Zamisli kad ti neko kaže, možeš reći što ga hoćeš. Ali meni se recimo desilo, vidiš da mi je jedna gošća, pametna žena, naravno neću da pomenjem ime, rekla, ali meni hrišćanstvo nije pružilo ono što je meni trebalo, a New Age mi je to pružio. A šta je to? Pa kako ti to tumačiš? A šta je njoj to? Pa ne, evo ja tebe pa jednostavno eto da nije dobila utehu u hrišćanstvu kako je dobila u New Age. Pa ja mislim da uteha u New Age je samo privremena. Ja sam isto s jedne strane izučavao New Age, jednim delom sam čak i bio u New Age-u na kratko, te meditacije i tako dalje, i video da upravo ovo što ti kažeš... Ti si vrlo brzo zbrisao, jer si odmah, bilo ti je jasno. Da, ja sam brzo zbrisao kad sam video kako možeš duboko da odeš. Pa zato što isto ljudi New Age gledaju kao nešto, disanje, poslovne principi, neka filozofija. Ne gledaju oni to kao teološki i religijski, iako je to puno religije i teologije. Ali šta sam htio da ti kažem, šta je ona našla? Da, pitala sam te. Ona je vrlo verovatno našla neku privremeno zadovoljstvo, kao i većina ljudi. I ona je zadovoljna s tim, to je njen domen. Ali dugoročno kad pogledaš, a to je ono što Hristos kaže, poznaće ti ih po plodovima njihovim, mi ako sad pratimo tu osobu, možemo sigurno da vidimo da ona baš nije zadovoljna i da nije baš srećna. Mm-hmm.
Jer to se vrlo brzo manifestuje i brzo se vidi. I ono što si ti rekla, da kad pričaš sa New Age ljudima, oni prosto ne dozvoljavaju čak da kažeš bilo šta, kao zabrinuta sam za ovo, ili mislim možda ovo nije loše, ili ovo je dobro. Mm-hmm. Oni odmah te blokiraju kao... Naravno. Nemaš što da pričaš, nemoj da mi kvariš auru, vortex. A to je opet takav sebičluk. To je takav sebičluk. Tako je. Ja moram da kažem da su beskrajno sebični u tome. Naravno da ću ti reći, Vlado, nije mi dan, grozno se osjećam, nervozna sam, slabo ne prije mi ovo, ne prije... Tačka, moram da odmorim. Mislim, da, nisam spavala celu noć. Pa da, i zavisi da ti meni kažeš nisam spavala celu noć, a ti kažem, ej, nemoj da me tvojom energijom... Ej, ajde, žena, da te me vraćaš, molim. Da, ma, mislim. Da, mislim da smo otprilike i moji pratioci znaju tu priču i mnogo sam pričala o tome, ali eto, prosto uvek koristim priliku da i sa gostom koji je u tim nekim vodama popričam o tome, tako da jasno mi je šta ti želiš da kažeš po tom pitanju. Znaš, evo sad ja mogu kažem, na primjer, kako je bilo s nekim stvarima koje sam ja video. Znači, ti kad uđeš u malu meditaciju, New Age, pa čak i bilo kakve druge droge da koristiš, ti u početku osjećaš neki boljitak, imaš osjećaj da su neke stvari dobre. Ja znam jednog momka koji je skočio sa 6. sprata i totalno je bio u New Age-u i preživeo je. I onda se okrenuo, da. Stvarno? I sad on meni priča, ja ga pitam, pa kako znaš, ono kao, kako si ti to odlučio? Kaže, ja sam imao želju da intelektualno i duhovno mogu da manipulišem ljudima. Znaš, da mogu da, kad mi, ne znam, majka nešto kaže, da mogu da je rešim, kad mi nešto na poslu kaže šef, da mogu da ga rešim ili bilo šta. I onda sam imao tu želju za to moć. Međutim, kako on sve više i više ulazi u to, ulazi i u transcendentalnu meditaciju, ne znam koje sve meditacije i tako dalje, on je vidio da je sve mrtvi iznutra. Mm-hmm. I onda kad je to odlučio od tog dana... On da gubi dušu, faktički. Da, bukvalno ne osjeća dušu, ništa. Kaže, tog dana kad je skočio, kaže, ja sam, ne znam, otišao, kupio, ne znam, da pije nešto, to nešto malo popio, popio se na zgradu i kaže, nisam imao trenutak ono kao kočnice i kao da li je ovo dobra stvar. Nego sam, kaže, kao ono bukvalno lutka, kao da nisam sebe kontrolisao, samo skočio. Bož. I pa znači što je najluđa stvar? Ima ona priča stvar da u trenutku ludilo. Skoka ljudi se pokaju. Ti znaš za tu priču možda. Ima ispovesti tih samoubica i tako dalje. Međutim, on kaže, ja ništa nisam osjetio. Znači, pada mi ništa. Ali pazi, on je preživeo. I pazi ovo, kad je pao, počeo je da dobija halucinacije. I kaže, bio sam potpuno u bolovima i svemu tome, ali kaže, onda sam vidio sebe, ne znam, bez glave, sa nekom puškom, a kaže, nenormalne halucinacije, kao da sam u živom paklu. Kaže, ne mogu pričam tebi to o tome, ali ne želim mnogo da pričam o tome. To su toliko bile neke vividne i koloritne slike, da je to njega držalo posle par nedelja. Koliko je on bio posesivan. I tek posle, mislim da on i dalje radi na sebi, ne znam da li je skroz čist, ali on je svakako batalio to. Ali vidiš kako to se lako desilo. Pritom to je momak koji, ne znam, ima 20 godina. A čak i ta odluka je bila impulsivna ili je to, recimo, pripremao duže vreme? Impulsivna odluka. Pa mislim, kao da, on kaže, ja kao da nisam bio svestan sebe. Da. Kao da sam bio van svog tela. Kao da je bio izmanipulisan. Kao da je lutka koju da. Neko ovako opreće. Vidiš ti kako je to opasno. I to je neverovatno kako čovek zapravo... Jer često čovek se bori sam sa sobom i savjest mu ne da ili Bog kroz savjest. Ajde da kažemo, znaš, ne, pa nije to dobro, pa ima nedoumicu itd. Ali ti već kad to pokušaš da uradiš, ti si već otprilike sigurno prešao tu granicu. E sad, neko se tu možda malo osvesti, kao taj jedan, ima dokumentarac o tom momku koji je skočio sa ovog Golden Gate mosta u San Francisco, koji je rekao, ja kad sam skočio, ja sam rekao, uf, ovo ne valja. I prežive. I očigledno ga je Bog basio u tom trenutku, ne znam kako drugačije. Jer šansa da preživiš je, ne znam, 5%, 2%, tako nešto. Tako da, i sad je on veliki, da kažemo, propovednik toga da ljudi ne idu ka tome i pokušava ljude da skloni od suicida i tako dalje. To je i dalje dosta tabu tema, znaš, suicid. To je maksimalno tabu tema. Evo, sad mi pričamo o tome, ali to ljudi ne vole da se priča. Ne, ne vole ljudi da pričaju, ja sam od onih koji misle da o tome treba da se priča. Što više, znaš. Ja mogu da pričam o tome, kažem ti to, eto, za Mariju, ako hoćeš mogu da kažem za Mariju Čokomafin Ćurčić, ona je
devojka imala problem sa tim i ona je pokušavala da se spase, da nađe neki odgovor, ali njoj niko nije uspeo konkretno da pomogne. Ona je primala neku terapiju i lekove, išla kod nekih doktora i tako dalje, ali nije njoj niko pomogao. I to i kad pogledaš njihov procenat uspešnosti konvencionalne medicine oko 2% u Dreiserovoj. Tako da oni leče duhovne stvari fizički. Ne možeš ti bol duše da lečiš tako što ćeš, aha, sad ću ja da tvikujem ovde, sad ću pomerim ovaj hormon ili ovu hemikaliju i sad će onda bude sreća. To ne može da se tako desi, zato što oni mogu samo tako te ljude da otupe. I onda ona devojka je pokušala da se skine s tih lekova, pa se valjda skinula. Meni je žao što nisam bio ispratio ceo taj tok, jer ja nisam bio tu, tad sam bio u Francuskoj, nešto sam radio. Ali ona je, znam, poslednjih 7 dana pre nego što tu radila, počela mene da ispituje za Boga, za Kuran, za Sveto pismo. Pitala me da pričamo malo više o tome i tako dalje, jer ona je tražila odgovore. I to je ono što mi danas vidimo kod mnogih intelektualaca i ljudi. Oni znaju svi dijagnozu, znamo svi mi da je nešto loše, ali niko ne može da ti kaže konkretno odgovor šta da radim povodom toga. Mi vidimo da društvo ne funkcioniše kako treba, da imamo mnogo problema i među maloletničkom delikvencijom i drogama i medijima, ali niko ne kaže, ej, dobro, okej, šta je odgovor na to? E, to je ono što je kod tebi Miroljub govorio i Zukorlić ovamo na svom kanalu, tako da, a to su ti neki Božji principi koji mogu da se vide i u Kuranu s jedne strane, i u Svetom pismu i tako dalje, u raznim mnogim svetnim knjigama, a ljudi ne žele da ih primenjuju, jer se uhvate kao ja, ej, to su vernici, to su ovi, nemaju blagi. Fanatici. A princip je ovo što si spomenula, čini drugom kao što sebi želiš da činiš. Mislim, to je logika jedan kroz jedan. Ako ja tebi činim kao što bi želeo sebi da činim, ja ću dobro da se osjećam i ti ćeš dobro da se osjećam. Pritom, nauka stoji iza toga. Naprimjer, kada su merili nivo hormona sreće, kad primaš poklon i kad daješ nekom poklon, više ti se luči hormon sreće kad daješ poklon. Eto, vidiš. Znači, Dobre, ti si enciklopedija, super si. Mene je uvijek zanimao taj naučni. Što ja volim takve ljude, znaš. Mene je uvijek zanimao taj naučni pristup. Da. Jer, znaš šta, nisam ja ne volim da budem u domenu verovanja i vere i toga. Znaš, ne, ali ti si izuzetno radoznalog duha i to mi se sviđa kod tebe što u toj meri istražuješ i uvijek imaš neke podatke onako koji me fasciniraju, a sa druge strane stvarno moram da ti odam veliko priznanje, zaista Bibliju jako dobro poznaješ i diviti trudim se, jer ja stvarno ne mogu, vidi, stvarno ne mogu da popamtim. Znači, trudim se, ali nisam tvoj kalibar, daleko to. A svakog dana 40-15 minuta možda. Bez obzira, ti izbacuješ tako to, nevjerovatan si, stvarno svaka ti čast, zato si inspiracija. Pa, znaš kako, trudim se da, kao i svi mi, održim se na tom nekom pravom putu. Padam i ja, i mene iznerviraju ljudi. Kako rešavaš to kad padneš? Čemu pribegavaš? Jer primetila sam da ljude, jako jedno od pitanja koji najviše zanima je kako se podići kada padneš. Jako je teško sam sebe dignuti, ali meni dosta pomože. Kažem, Bože, daj mi malo snage, da znaš, da se pomolim ili bilo šta. Meni dosta stvarno to pomaže. Nekom pomaže autosugestija, ej, ja to mogu ili tako dalje, ali ono što sam ja gledao na konto tog New Age-a koji je dosta ka tom individualizmu ide i ka tom autosugestiji da ja sve to mogu, to je isto kratkog roka. Ti se kao tu nešto napumpaš, ja to mogu, ja to mogu, ja to mogu, ali onda u jednom trenutku skapiraš, ej, ja to ne mogu, čoveš. I onda si u fazonu, Bože, daj mi snage i tako dalje. Imaš potrebu da se obratiš nekoj višoj sili od tebe. Jer malo je egoistično da ti misliš da si ti najveća sila za sebe u ovom univerzumu. Tako da meni to pomaže, znaš, to mi pomaže i često mi pomaže, na primjer, da kažem, ej, a šta bi sad uradio, na primjer, Bog da je na mom mjestu? Da. Ili šta bi uradio neko ko je možda mnogo bolji nego ja i moralniji nego ja na tom mjestu? I onda, znaš, pokušavam da dobijem te odgovore. A verovatno i porodice, jer nismo pomenuli da ti imaš preslatkog sina, koji sad ima koliko, on je mali. 5,5, sljedećeg aprila 6. Ko bi rekao, čovjek tako kad te vidi ti ono, klinac, a imaš sina i imaš suprugu i verovatno ti taj porodični život mnogo znači. Normalno, porodica. Porodica je tu da te čini srećnim u smislu da ti ulažeš u njih. Naravno, i u porodici imaš to da, ne znam, ajde kažemo ove odrasle, neko iznervira, pa oni sad hoće tebe da iznerviraju i tako dalje. Znači, tebe pritiska sa svih strana, i kroz porodicu i kroz sve. Ali tu su u stvari deca najbolja,
I to je ono što je isto, aj opet vraćamo se na hrišćanstvo, da je Hristos rekao budite kao deca. Ti kad vidiš klinca kako on otvoreno gleda ka tebi, kako te on voli, kako ti on pruža to nevinost i kako te on bez problema zapitkuje sve. I nema problem da kaže bilo šta. On čak ne želi ni da slaže. Ja mu na primjer kažem, ej, nemoj da kažeš, mami smo sad, kupit ćemo nešto pa ćemo da iznenadimo. Da. On kaže, važi, važi, mi se čujemo preko telefona, e, mama, mi smo ti kupili ovo. Znači, ovo je slatkiš. Znači, on nema čak ni taj koncept u glavi da nešto zamulja, znaš, jer je iskren. Čistota, a koga to uči? To ga mi učimo. Da. Ej, čuti, nemoj, naravno. Yes. I onda tako on to sluša, sluša, sluša i onda dete počne možda da manipuliše kasnije. Ali on u početku je potpuno čistog srca. I onda zapravo kad si sa tim klincima, ti skapiraš tu teologiju. Znači, ti skapiraš te principe o kojima se priča, o kojima svi filozofi su pričali kroz sve. Pazi, svi filozofi su pričali o Bogu, o ljubavi, o suštini i svrsi života. Jer to su najdublje pitanja koje čovjeka mogu da zanimaju. A ti vidiš da je sve to usađeno u jednoj maloj deci. Kako se ona bezbrižno igraju, kako se ona otvorena, kako se ona iskrena, kako ona vole životinje. Kako... Znači, ti samo uzmeš dete, kad zaboraviš na sve što treba da radiš i gledaš njega šta on radi, ti možeš mnogo da naučiš od klinaca. I ovaj, meni je to dobro utemeljenje, jer on mi je podsjetnik, pre svega on kao klinac, podsjetnik mi je, aha... Znaš šta me jako interesuje, na primjer, moja ćerka je velika, pitam se kako je u današnje vreme odgajati malo dete i koliko je problematično, na primjer, ne znam, tvoje dete ide u vrtić pa se ti možda sa nekim stvarima ne slažeš što se plasiraju tamo ili uopšte ovo je jedno jako zahtevno, kompleksno, složeno i teško vreme. Pa me interesuje kako roditelj, na primjer, evo, kako mlad roditelj izlazi na kraj sa tim? Jer imamo društvo, imamo dete koje je naše, a meni se nekako čini da agenda želi sve više da prisvoji našu decu, da odvoji decu od nas. Jeste, pa pazi, to ti je možda i najteža stvar u životu, podići dobro dete. Evo ti ja možemo da imamo milione followera i pratilaca i dobar biznis i dobar auto i svu produkciju, a da potpuno promašimo porodičan život i da naša deca budu najgora moguća. Tako da je mnogo bolje kad su nam deca dobra, a mi smo onako uspešni u svojoj priči, jer dete je ogledalo i rezultat tvog rada i svega ostalog. Tako da je tu najveći izazov, ja mislim da je sad trenutno najveći izazov, pogotovo u nama u 21. veku, tebi možda malo bilo lakše, jer nije bilo toliko destrukcije, mada sigurno je i bilo. Apsolutno jest, ne, definitivno jest. Ovaj, ali evo, na primjer... Znaš kako nekad je bilo, a jedan poziv menja sve, a sad je jedan emotikon menja sve, tako da, znaš, kad pogledaš to je onako bez veze zvuči, ali nije uopšte bez veze. Jeste. Ovaj, sada je veća, taj obruč, da kažemo, koji nas pritiska, je sve veći i veći. Ideja je da se porodica potpuno destabilizuje. Jer porodica ti je, to ono što smo svi učili, baza, gradivna jedinica svakog društva i tako dalje. Kad ti imaš nefunkcionalnu porodicu, ti imaš nefunkcionalno društvo, kad imaš nefunkcionalno društvo, imaš nefunkcionalnu državu, kad imaš nefunkcionalnu državu, onda možeš da radiš s tom državom šta god hoćeš. Juhu! Tako je, i to jeste ideja onih moćnika koji žele da upravljaju nama i da manipulišu nama. Tako da mi se borimo protiv toga. Ali ajde, sad na primjer, ja sam imao situaciju, moj klinac ide u vrtić samo koliko on hoće. Znači, on na primjer nije išao dobrih skoro godinu dana, jer je rekao neću da. Ja sam rekao šta ćeš da ideš i tako dalje. A onda on sam rekao ja hoću malo da idem da se družim s drugarima, ja sam rekao okej. Onda on meni kaže ja ne želim da budem tamo ceo dan, želim da budem do pola 12, ja ga ono odvedem u pola 9, bude do pola 12 i uzmem ga. E sad, ima situacija gde na primjer od ne znam 20 klinaca, ima jedan klinac koji je na primjer bezobrazan, priča ružne reči. I ništa, ti onda moraš maksimalno da ga prijaviš ili da ga ne dovodiš ili da ga prebaciš u tu grupu. S tim što s vrtićima je isto jako teško zato što ima možda svega, možda ne znam, desetak vrtića u Srbiji gde i postoje, da kažemo, teološki malo religiozni ljudi koji vode te vrtiće, koji razumeju šta je bitno i kako treba da se ponašaju, s tim što oni ne smiju to javno da pričaju, ali, na primjer, dođe noć veštica, oni to izbjegavaju da organizuju, ili ako deca nešto tako krenu da pričaju loše, oni odmah zovu, sklanjaju tog dete i tako dalje. S tim što su to rariteti i pustiti dete u vrtić, po mom mišljenju, nije dobra stvar, osim ako nije neka nužnost, ali jako je teško. I
Pazi, to se samo dešava na nivou vrtića. Imaš onda osnovna škola, srednja škola, sve to treba se preživjeti. To sve treba preživjeti. E sad, mi kad pogledamo principe nekada, najveći umovi... Čućemo se za jedno 10 godina. Ali najveći umovi koji su uspeli od Đokovića, ne znam, do Da Vincija, do bilo koga, su se školovali kod kuće. Ili su učili od mentora koji znaju posao. Da. Tako da, roditelji moraju da razumeju da ne mora dete da ide u školu da bi ono bilo sposobno. Mm-hmm. Oni su govorili za Đokovića da će biti nepismen. Kaže, on neće znati da piše i da čita. On dečko govori 3 jezika, da, 4. Da. Uspešnije je, da kažemo, ovako materijalno više nego 99% ljudi na planeti. Okej, ima on svoje neke mane i tako dalje, ali daleko od toga da je on ispao najgori na svetu zato što nije išao u školu. Mm-hmm. Tako da mi vidimo da Steve Jobs, Bill Gates, ljudi koji isto nisu išli konvencionalno u školu i tako dalje. Pritom, evo, sad sam skoro saznao, mislim skoro, pre par meseci sam saznao da Elon Musk, koji je kao jedan od... Koji je vrlo inspirativan, da, čovjek, moram priznati on to. On je napravio školu za svoju decu. Nemoj da priča. On ima 5 sinova, da, i on je rekao, moja deca neće da idu u ove škole, da, ja ću da napravim školu gdje će da uče preduzetništvo, ovo ono. I što je najjača stvar, odabrao je još 15-ak klinaca, aha, da deca imaju društvo i sad ih je tu 20-ak. To carski. A to je radio i Zukorlić, eto. On da. Je isto otvarao svoje škole, svoje te vrtiće, jer je on vidio da principi koji se uče u ovim školama, nijem profesor, nije neki sa uspešnim biznisom i tako dalje, pa će on sada ti objasni kako da... Jer šta je nama ideja? Nama kao roditeljima ideja da nam deca budu samostalna. Aha. Da ne budu do 40 godina mi dajemo pare i tako dalje, nego da budu svoji žive ljudi. Žive sa tatom i mamom. I... A ne, da. Nemam ja problem, žive s mamom i tatom ako imaju skladan, skladan život. Pa, mislim, život. Kod nas žive sa tatom i mamom i ali imaš 50 loše godina, da živiš, živiš kod tati i mame. Mislim. I oni ti plaćaju račune i tako dalje. Pa da. Slažem se, ali... Ali dobro, kod nas je i taj moment ekonomske prirode, tako da neću da sad to tako je, tako, ali blatim. Kao, ali zašto oni žive s mamom i s tatom s te strane? Zato što ne znaju ništa konkretno da rade. Da. A gde uče da rade? Uče u školi. Mislim... Ja sam imala inače badge, I hate school. Stvarno? Da, njega nikad nisam skidala, ono, nikad. Je, znaš da sam ono. Nosila sam dedin kaput i I hate school. Ono. Ja sam imao samo 1/3 časova. Oni su stalno pretili da će da mi izbaci iz škole. Ja uopšte nisam volio da idem u školu. Znači, jer u školi jedino što dobro možeš da ideš je da učiš engleski. Da. Znaš, to je jedino što ja vidim kao... Ili ako ima neki dobar profesor koji drugačije malo radi od ovog zvaničnog narativa koji se po školama propagira, pa da učiš od tog profesora. Inače, ovako nema... Inače, fun fact, moje punk biografije, mislim da to moji drugari znaju koji me znaju ceo život. Pazi, ono, 8. beogradska, pošto kratko sam išla pre odlaska u Francusku i ulazi profesorka latinskog čuvena, profesorka cimbalist, koja je bila onako jedna stroga lady, strašno kao sa filma, a ja, pazi, stojim na prozoru i spremam se da skočim. Tako da je to eto, jedan fun fact. I šta ti rekla? to se pripričavalo posle za, ono, za bezeknuta je bila. Znači, moment u kome je profesorka ukebala kako meni je supruga, želim da skoči. Meni je supruga u školstvu i ja mogu da kažem... Da, ju, ne smem onda da... Ne, ja mogu da kažem, ona ne sme, ali ja mogu da kažem da oni sve manje imaju autoriteta tamo. Pa mogu da zamislim, oni možda dobiju i batine. Da, bukvalno deca mogu da ih prijave kako god, šta god, mogu čak i roditelji da prijave. Da. Tebe dete može sada prijaviti i direktno ideš u... Ma i deca su bre namazane isto. Tako je, ti direktno ideš u pritvor, onda tamo moraš da se sam braniš iz tog pritvora i tako dalje. Znači, došla su vremena upravo to gde se autoriteti potpuno uništavaju. Hmm. Deci se navodno pruža neka sloboda po znacima navoda i onda deca rade šta god. I jako loše prolaze, nesrećni su ti, imaš nevjerovatan porast suicida među najmlađom populacijom. A to je strašno. Što je nikad neće zaboraviti onog malog, kako se zvao onaj dečko, što se ubio. Ne mogu imena da mu se setim, baš je to dosta se pri... Pre par godina što je bilo. Plavi jedan dečak sa velikim očima, onako, sunce jedno. To je strašno. Deca u Americi... Sad smo otišli baš onako duboko u te stvari. Ali deca u Americi su ubili upravo zbog loših emotikona, Instagram komentara... Maltretiranja vršnjaka. Tako, i, tako. Ali isto tako tu imamo i profesore, učitelje koji se ne angažuju dovoljno u celu priču, nego puštaju da te
Znači, da se dete maltretira. Ima i toga da. Isto. Mi smo na portalu i1info.net koji vodi jedna ekipa s kojom ja radim, ovaj, napravili jedan tekst informativni, a to kog zanima, da ne bude da samo pričamo šta je loše, ali tu ima odlično, kako školovati dete kod kuće. Da. Ili od kuće, ili kako naći školu koja radi po drugim principima i mi smo tu objasnili kako to može da se radi, jer po našem zakonu ti možeš dete da školuješ kod kuće i to je potpuno legitimno. To ima onaj moment kao socijalizacije, znaš, to je delikatna da. Tema. To sam testirao, znaš. Jel? Da, kad je bilo ovo sad sa ovim zaključavanjem i svim, da. Ja sam otišao na selo. Ovaj, i moj klinac je bio 9 meseci bez drugara. Više je bio komunikativan i socijalizovan jer se družuje s bakom, s dekom, s komšijama i tako dalje. Znači nije on bio potpuno da sam mu ja ukinuo svu socijalizaciju. Nego mi smo išli na bazen, išli na izlete i tako dalje. Ja sam tu video da to potpuno ta teorija pada u vodu. Znači dete je dovoljno da komunicira sa bilo kim. Loše je ako ti dete zaključaš kao u filmu Harry Potter u neki onaj podrum, šupu i tu ga ostaviš. Da. Ono, mesecima, to je loše, ali dete će da komunicira normalno gde god da se nađe, sa bilo kim. Tako da škola potpuno nije, pazi, čak u školi nemaš komunikaciju, socijalizaciju kako treba. U školi imaš vršnjačko nasilje, imaš dostavljanje, ono, devojčice udaraju po guzi, dečaci svašta rade, znaš kako su dečaci. Pa pazi, dečaci. Devojčice umeju da budu jako agresivne, znaš kako ih je situacija tako bilo, prebiju klinku ili ne znam šta. Tako namazana su i deca, znaš. Tako je, tako. Ali kao i među odraslima, i kod njih je ta neka hijerarhija, imaš zlostavljane i zlostavljače, mislim. Tako. Ja kažem, evo recimo, seti se ti, tačno oni likovi koji su bili đubre kao klinci, da. Razumeš, oni su đubre i kao ljudi. Tako je. Znači ti vrlo lako ono namirišeš... Malo ko se ispravio takvih ljudi, ne, da ja znam. Da. Dete ima već karakter, mi možemo da utičemo delimično na to, ali moja teorija je da jednostavno deca imaju svoj karakter. Ali taj karakter je formiran u školi, bez roditelja manje više. Pa i u školi, pazi, i genetika i razni faktori, tako da ta tema je dosta, moram da ti kažem, osetljiva. Ja lično ne znam šta bi, kako bi, uopšte moje gledište da ja uopšte ne znam da li bi se odlučila, ovo zvuči sad jako pesimistično, ali da li bi se uopšte odlučila na decu da sam recimo u tim godinama formiranja porodice, jako ovo što si ti rekao, nama zaista jeste bilo lakše nego vama sad. I svako treba da nekako nađe svoj put kako će da pliva kroz celu ovu priču, znaš? Pa jeste, veliki su izazovi, ali velike su i nagrade. Ti sigurno znaš kada je tvoja čerka nešto iznenadi ili kad kaže mama ovo, kako tebe ipak popusti sve ono i sve ono što si se borila, smatraš da je sad ipak vredno toga bilo jer si ipak jedan život. Hoćeš da ti kažem jedno, na kraju, ono, na kraju dana što kažu, meni je najvažnije što ja znam da je moja čerka dobar čovjek, nije kvarnjak. Znači dalje ne ulazim ni u šta drugo. To meni, moje srce i moju dušu zadovoljava. Pa, koliko je to veliki izazov u smislu da napraviš dobro dete. I da ga usmeriš da zna kojim putem da ide. Jer neka čak i dobra deca znaju da nastradaju. Jer opasno je to u smislu da ti dete napraviš i dobro. Evo sad, ne kažem da nije to... Pa, mislim, lepo vaspitanje. Lepo ga vaspitaš i onda ga samo pustiš. A onda ono, znaš ono, kako kažu, put do pakla je popločan dobrim namerom. I onda ono dobro ode i pogine, znaš, ima tonu problema. Tako da, jedan deo je jako bitno da stvoriš dobro dete, a s druge strane moraš onda i da ga uputiš. Ali na kraju dana svako ima slobodnu volju. Možemo ti i ja sve da uradimo kako treba i da on nešto sam. Ma ne, znaš kad kažu isto roditelj je kriv, ja tu se nikako ne slažem sa tom teorijom. Da. Nikako se ne slažem jer upravo iz ove priče, mislim, ne možeš ti kad dete nešto, znaš, zacrta, ne možemo roditelje kriviti za sve. Znaš kako, ti dobrim vaspitanjem i ulaganjem u dete, kao i ulaganjem u biznis, imaš veći procenat da se to nešto dobro desi. Da. To nije 100% garancija. A nema garancije u životu uopšte. Tako da mi se trudimo i to sve ulažemo jer verujemo da ćemo time da pospešemo uspešnost da će to dete da ispadne kako treba. Ali niko nama ne garantuje baš zbog toga. Pa nema ni za šta garancije. Ni u ljubavi, ni u prijateljstvu, ni sa decom, ni, znaš, ono, doživljavaš ispale i jedno, samo vremenom naučiš da
da se što brže digneš i da ideš dalje. Ali kad pogledamo i rezultate, ljudi koji su stvarno ulagali u svoju decu i koji su se trudili i borili, uglavnom dožive tu nagradu da vide plodove svog rada, da im deca generalno budu dobra. Jer mnogi roditelji misle, nema ja šta da ga vaspitavam, on treba bude svoj čovjek i puste ga. I oni ga puste i onda ja, gde sam ja pogrešio, kad sam mu dao sve slobode i sve sam mu pružio. Pa upravo u tome, sve si mu dao, a nigde ga nisi malo ono, usmerio, ej, šta treba da radiš. Tako da, opasno... I deca vrlo, znaš šta još, deca vrlo zapravo gledaju primer. Jeste. Ja mogu da pričam nešto, a da ne živim prema tome, znaš. I onda dete kao, šta ti meni pričaš, vidi ti šta ti radiš. Tako da je vrlo bitno nekako biti usklađen u tom svom ponašanju i to što propagiraš, živeti na taj način. Znaš, ono, večna borba je sa familijom, sa slatkišima kod mene, znaš. Da. I familija stalno kupuje neke slatkiše i tako dalje. Ja kažem njemu, znaš, ali to nije dobro, to treba, znaš, nije zdravo, imaćeš zube, kvarne, ono. A on meni kaže, pa što mi kupuju? Što rodbina kupuje ako pa zna? Da, ako znači, šta vi kao ali meni? Ima, pa jes. Znači, 5 godina ima. On meni kaže, pa što kupuju onda? Da, nevjerovatno. I sad ja kao, ono, pa ja si u pravu, kao, stvarno su da, nenormali kad ti kad to... Kad bolje razmisliš. Kad bolje razmisliš, da. Tako da, deca, pogotovo sad, naš 5-6 godina, više informacija upijaju. Da. Mnogo bolje artikulišu svoje misli, mnogo brže sazrevaju. Brže razmišljaju, deca, i brže... Ja mislim da se potpuno mindset promeni. Više su stimulisani, da. I onda ti imaš dete gde ima 5, 6, 7 godina, gde ti s njim pričaš jedan na jedan, ovako najnormalnije. Ali to su stvarno zanimljivi izazovi. Ja sam isto imao u nekom parkiću, sad 5, 6 klinaca, i jedan klinac sve vreme priča neku ružnu reč, ono na jedan, znaš. Da. I sad on to, ja mu kažem, nemoj to da pričaš, što je ružna reč. A on me gleda ovako u oči i kaže, jebe. Nemoj da pričaš. Ja ga gledam i sad, znaš ono... Pazi malo koji karakter. E sad to je ovo kao smirenje, hrišćanski duh. Sad taj prvi impuls, sad bi ga zviznao. Da. Onda staneš i kažeš, čekaj, mali je, to je negde čuo. Nema on svest ni šta priča. Bože. Ali sad ti hoćeš to da rešiš. Da. Normalno, majka, otac, ko zna gde su, ne možeš da ih nađeš. I onda ja njemu kažem ovako u jednom trenutku, pošto ti ne smeš ni da ga klepiš, ni bilo šta, ne lupaš čvrgo, tako da on može skoči neki tamo roditelj, treba posle s njim da se tučeš. Ja mu kažem, znaš šta, to što ti pričaš je jako ružno i deca koje to pričaju postanu loši ljudi. Mi nećemo da se družimo s lošom decom, lošim ljudima, mi idemo. I ja kažem Teodoru, kupimo se. Kad je mali počeo da kuka, ja pa nemojte čiko, pa ja to više neću, pa ja volim da se igram tu s vama, jo. Da. Ja kažem, pravila kod nas su da se te stvari ne pričaju. Da. I on posle toga igra se s nama 45, ga, znači. Ali mislim ti moraš budeš diplomata, ti sad kao moraš nešto rečima. Da. Razumeš, nekad... Klinci su opasni, Vlado, sve vrijeme hoću da te pitam, ali evo toliko nam se tema nameće, definitivno moramo još da snimamo. Tvoj podcast. Dobro. Kako si došao do njega, koji su ti planovi vezani za podcast i koliko si se promenio od kako ga imaš? Pa, podcast je ideja, kao neko ko, kažem da ja sam završio medij komunikaciju i otišao u medij. Da. Kad sam vidio da u medijima imaš urednike koji ti preprave bukvalno sve što si uradio, od teksta, slike, svega i rade kako god oni hoće, tako da ti kao novinar skoro ništa se ne pitaš, ti si tu nešto, ne znaš ni ti šta. Ja sam odlučio da pripremim neku platformu koja će da bude moj medij, gde ću ja da pričam šta ja hoću, da ću ja da uređujem kako ja god hoću. I to je jednostavno velika sloboda, ali velika i odgovornost. I naučilo i dosta me promenilo na to da treba da se trudiš da iz ljudi izvučeš najbolje što možeš. Jer u našem medijskom svijetu nemaš ti neke kao super savršene, idealne ljude, nego imaš ljudi koji su svako u svom domenu nešto dobar i ti se trudiš da i onda ih prekažeš u tom domenu najboljem što možeš. I to je stvarno izazov, videti dobro u ljudima. Pa onda dobiješ packe tipa ulizuje se gostu. Da, ima toga. A ti toga. U stvari zašto bi zvala nekoga da ga pljujem? Pa ne, zovem mogu ga da ja, ga razumeš. Mogu ja to da radim. Da, ali ne interesuje. Ali razmišljam, ok, ne moram čak da ga pljujem. Mogu samo da se suprotstavim s njim kroz neka pitanja prijateljski. Pa da čujemo onda argumente A i B. Ali mislim da
upravo što kaže isto u Svetom pismu, zavađati braću, to je gadost pred Gospodom. Znači, glupo je da ja sad zavađam ljudi, iako ljudi obožavaju debate, svađe, da sad ti tu s nekim prepireš. Znaš, ja se sjećam kad je Teša doveo Dal Trifunovića, ovog Darka, koji mi dođe, šta mi dođe, neki rođak možda. Jer se i ne znam s kim je još bio, on se posvađao i sad oni se svađaju, a Teša se smeje. Ja ga gledam, rekao, pa zašto Tešo se na to naslađaš, razumeš? Ali on zna da će to da bude gledano i to je stvarno bilo gledano, to je ultra bilo gledano, jer mi to volimo i to ti je onda domen ovog zadruge i svega ostalog. Jo, kad si kod Teši, izvini, moram da ti mislim, prekinem. Teša super što radi on sve svoj posao. Ne, nisam ni Teši rekla, nisam stigla, neko mi je poslao, zaista nisam imala ni snage ni želje da ulazim, ali sam umrla od smeha kad sam videla. Neko se, molim te, setio neki kanal, nešto, šta dobijaš kad dođeš kod psihijatra pa si ispala, ili nešto tako, i sad pazi, moj lik, i znači do ovde sam ja, noge, ne znam, ono, neki beli mantil, nešto, a pacijent je Teš, koji leži, i znaš, ono, teži na neke face, rekao, Bože, čime se ljudi služe, mislim, eto. Dobro, ti si bila puno gledana na to. Čoveč, ali pazi čime se, šta oni rade, to je presmešno. Pričali smo o podcastu, znači, suština je dijalog podcasta da upravo, kao što ti ja sad radimo, da kroz jedan prijateljski dijalog, razgovor, razmenimo neke ideje, ostavimo ljudima na razmatranje. Tako je. Ne kao, e, morate ovo ovako, nego mi mislimo A, ti misliš da misliš B, i neka ljudi to sami uzmu šta misle da je dobro ili testiraju. I ideja je da obuhvatimo ljudi iz svih oblasti različitih domena. Znači, medicina, teologija, biznis, ekonomija, politika i tako dalje. Znači, bukvalno iz svih oblasti koje su, da kažemo, relevantne za naše stvari, s tim što stvarno ja izbjegavam, znači, da dovodimo proročice, reality, ljude koji stvarno... Domino dame i tako dalje. Mislim, to ja ne vidim, tu stvarno ne vidim šta bi mogo s tim ljudima da pričam. Možda oni imaju neke kvalitete sakrivene, ali ja ne vidim to što oni rade da je nešto ultra pozitivno. Tako da to izbjegavamo, ali sve ovo ostalo trudimo se da čak i s jedne strane to što ti radiš nama je dalo s jedne strane jednu malu, evo kažem ti, inspiraciju da dovodimo ljude koji će da nam daju svoje ispovesti iz negativnog ka dobro. Ne ono ispovesti ja sam, ne znam, bivši bio narkoman i evo sad sam ovakav nikakav, nego ja sam bio možda bivši narkoman, ali izvukao sam se i sad živim jednim boljim životom. I ljudi, ovo su opasnosti i prepreke. Znači, da ima neku moralnu polku ili da ima neko razrešenje. Da bude društveno angažovano. Pa da. To je ono što mene najviše, iskreno rečeno. Jer ti si s jedne strane svojom ispovešću baš onako dosta ljudi inspirisala. Nisi možda ti savršena i nisi možda naša sve odgovore i sad živiš najpravilniji život i tako dalje, ali... Ali sam bila iskrena i to stojim za to. Tako je, i s tim što si bila iskrena, motivisala si možda neki ljudi da izađu iz toga i da kažu, aha, vidi, Žane tu radila, možda to mogu i ja da uradim i tako dalje. Tako da, taj princip ja mislim da je dobar, a to što si ti spomenula da kako si živjela na neki jedan loš način, meni je naš narodni guslar Vukojica Sandić, koji je jako mudar čovjek, rekao, kaže, pa Vlado, može iz lošeg da se uči. Tako da ne treba mi sad da pričamo sve cvetiće i ovo kao ovi new ageri, samo pozitiva. Možemo da pričamo... Roze naočare i tako dalje. Tako je, roze naočare, sve flafičaste i tako dalje. Duga, jednorozi. Da. Mi možemo da pričamo i o lošim stvarima, ali sa nekom idejom kako to da rešimo. Jer kad nema rešenja, onda dolazi do, kao što je Nietzsche pukao skroz, dolazi do toga da čovjek poludi i ne zna šta će sa sobom. Jer on samo vidi da sve ide u propast. I kaže, pa čekaj, što bih ja sad živeo neki život, što bih se ja trudio ili bilo šta. Tako da mi moramo da se trudimo baš kao i ti, da dajemo jednu pozitivnu inspiraciju, da postoje neka rešenja, da ljudi treba da tragaju, da istražuju, da svoj razum moraju da koriste intelekt, da dođu do jednog boljeg koncepta. I ono što ja iskreno volim je da testiram, znaš. Aha, ovo što Žana priča za New Age, možda ona lupa glupost, možda je New Age najbolja stvar na svetu. Ajde ja to da vidim. Pročitam neke knjige, vidim argumente A, argumente B, vidim kako ko živi i tako dalje. I onda možda donesem neki zaključak. Ja uvijek sam za taj neki naučno-analitični pristup. Jer sve ostalo je ono kao veruj mi i to je to. Mislim, ja ne želim da mi ljudi veruju ili tebi da veruju, nego da stvarno
vide da li... Tako je, jednostavno i ono, treba ljudi, ja uvek kažem, ako ono, ne verujete meni ili ne morate da mi verujete, idite, googlujte, istražite. Tako. Ja kad sam bila u problemu, ja sam istraživala. Ja sam žela da izađem iz problema. Tako je. Pa sam onda skapirala, vidi, i Pera je ovo osjećao što i ja. Da. Pa i Mika, pa ne, pa to kad povežeš, znači, to nije tako samo kod mene. Možda se kod njih na neki drugi način manifestovalo, ali ne samo priča New Age-a, nego generalno kad imaš neki problem, istražuj, jer znanje jeste moć. Upravo, pogotovo ali, u današnjim ali pogledaj u medijima, mi nemamo ljudi kao što si ti da mogu sada pričati. Ja mislim da ti treba možda na nacionalnoj frekvenciji ovo da vodiš i da imaš neke pozitivne priče ovde. Ali upravo to, nešto je bilo možda krenulo lošim putem, ispravili smo na ovu stranu. Jer ti veruj medijima, da mi imamo veću gledanost na YouTube-u nego što oni. To me raduje. To veruj. To me raduje. Znaš zašto me to raduje? Zato što postoji u medijima aktivno slušanje i pažnja. I bolje je da ti imaš 10.000 pregleda gde su dakle, ljudi konkretno slušali, da, nego, ne znam, RTS ili neko s nacionalnom frekvencom gde oni to puste. Neki televiziju, poštovanje prema televiziji, ali... I evo ti jedan zanimljiv podatak, to je sad prvi put pre par meseci se desilo. 51% ljudi prvi put u svetu se više informiše sa interneta nego iz klasičnih medija. Prvi put. Pa ne možeš na televiziji da čuješ neke stvari koje... E sad televizije ne znaju šta će sa sobom. I onda se oni bore. I sad ako pogledaš, oni masovno seckaju svoje sadržaje i kače na YouTube. Jer ko bi to sad sve gledao tamo na TV? Retko ko to je zakače. Ja mislim iskreno da je prevaziđeno to. Ne, totalno je prevaziđeno. To je totalno prevaziđeno. Jer ja kad hoću nešto da gledam, ja želim da biram šta ću da gledam. Tako je. Razumiš. Tako. Pritom ti nemaš uređivačku politiku kod njih da neko može da sastavi neki zanimljiv kako treba sadržaj, pa da ja kad uključim taj kanal ja znam šta me dobro čeka. Ili znaš ono kao kad si nekad bio klinac pa imaš urednika muzike, taj čovjek bira nešto dobro za tebe. Da. Sad ti nemaš nikakvog specijalnog urednika, nego uredništvo se svodi na to, ej, ajde vidimo šta je sad u svetu bilo, da li se ovaj potuko s ovim, da li je, ne znam, sve Jovana Jeremić obukla triko, mislim koja je vest bila. Sve se nivo senzacije. E sad, mnogi to znaju. Da. Bez obzira, Jovana Jeremić nije glupa, ona kaže sve ovo show time. Da. Znači ona od svega ona namerno to uradi jer zna da će namerno nije tome ona da priča. Glupa žena uopšte, ona tako, itekako koristi svojih tako. 15 ili 50 minuta, ne bi. Tako je, tako i ona i ona stvarno zbog toga uspeva da održi tu neku pažnju tim ljudima zato što ona razume s jedne strane kako se oni lože na te stvari. Znači i onda kao mislim, okej, mi se borimo svi ovde za neku pažnju. Ali ti treba da pažnju koristiš na pravi način i da to radiš na pravi način, da skreneš pažnju nekim pametnim stvarima. A ti ja sad možemo šokiramo ovde kako god hoćeš. Naravno. Ti možda dođeš, ne znam, polugola, izvini, ali možeš bukvalno da vodiš to kako god hoćeš i ono, imat ćeš sigurno 10 puta veću gledanost. Nikad mi to nije bio cilj. Pa tako. Da, ne interesuje me uopšte. Tako je, tako. I ono što je jako važno biti dosledan sebi, znaš. Biti, biti individualac i opstati u tome, razumeš? Ne prikloniti se bezličnoj masi. To je suština. Jeste. Tako da, samo još da se vratim, pošto si me pitala za dijalog podcast, tako da nama ideja da dovodimo tako ljudi ko što si ti, koji rade nešto pametno, korisno i tako dalje, u svojim oblastima. I sad imamo još jednu novu sekciju, ajde da kažemo, gde su reportaže, gde bukvalno ćemo da odlazimo kod ljudi. To sam videla, već bio si kod kapitana Dragana. Bili smo kod njega zato što on ima Vuka. Aha. Kog je dresirao. Vuka da, pravog Vuka. I on je pre toga dresirao i pumu, i mečku, i razne divlje životinje. I zanimljivo je šta mi je rekao, evo jedna stvar, nadam se neće kapetan da mi zameri. Ja sam ga pitao, kako Vuka? Da. Mirljub kaže, to je dinosaurus. Da, baš interesantno. Kaže, kako Vuka možda dresiraš? On kaže, Vlado, kad bih ja njega sad stavio u kavez, na dve nedelje, on bi postao krvoločno životinje. Kaže, samo ljubav i pažnja. Eto vidiš. I mora da zna granice. Znači, mora da se zna ko je vođa čopora. Znači, ne može da Vuk radi šta god hoće. Da. Tako a da, pazi, on se znači slobodno kreće. Slobodno kreće. Jesi ga ti... Naravno, mazili smo ga. Ja sam mislila da je to Vučjak čoveč. Ne. I ja sam Budalović. Ne. Muskulatura, zubi, dlaka. Znaš kako pas onako maše repićem i srećan. On to ne radi uopšte. Potpuno je drugačije. Pritom,
ono malo je čudan, ovaj, u smislu voli mačiće, znaš, onako pitom je u smislu, znaš, nije ti sve jedno kad ga vidiš prvi put, ali kad vidiš da on ipak je tu pod nekom kontrolom i ponaša se kako treba, pritom zavija stalno. Kapetan Dragan je morao da napravi, pa ne znam, evo ovde tvoj prostor je možda ima, ne znam, 3 metra, on je morao duplo, 6 metara napravi ogradu da ne bi on preskakao. On može da preskoči 3 metra kao vidiš, dobar dan. Vidiš, vuče ga slobode, to da vuče. Ne, kaže, ode, preskoči i ode tamo u neku kafanu, plaši pijanice. Da. Znači, znaš kako je? Pa se vrati. Da, mislim, vole ga ljudi i tako dalje, ali kažem ti, meni je bilo fascinantno da neko to dresira. Ima par ljudi u Srbiji koji su to uspevali, ima, postoji su neki monasi koji su isto to radili. Znači, očigledno možeš, ali je to, da kažemo, malo poznat zanat, malo poznato znanje i mene takve stvari fasciniraju s neke strane. Znači, sad si krenuo i sa reportažama. Tako je, tako. To možemo da očekujemo. Malo da mrdneš iz studije. Pa ne znam, ja bih sad trebalo, pošto je kao hladnije, da budem više u studiju, ali mene baš nešto suprotno sada. Da, a ja se evo uželao studiju, pravo da ti kažem, mene dugo nije bilo u studiju. Super, meni baš drago, super ti je ovaj studij, super ste sve. Jel ti se dopada? Da, prijetno se osjećaš, drago mi je. Dopada se ljudima, onako, cool mi je. Svi mi, znaš, ovi neki kao prozori, ma to su moje prozori, ja ih volim. Da. I ove, ne treba mi nikakve zavese, ne volim. Sviđa mi se da što pomeraš kameru, što se stalno nešto kreće. Da, moj divni snimatelj Boris. Što nije, znaš, baš sve statično, tako da sviđa mi se, živo je, dosta je živo. Da, drago mi je. Ovo inače, eto, moja neka zamisao dalijevska. Tako da, da mi je napravljeno. Da li je bio ovaj dizajner? Da li je jedan od mojih, onako da kažem, ikon da, on je i inspiracija. Bio... Reci mi, zašto je dobro biti ti? Zašto je dobro biti Vlad? Pa sad ne znam koliko je dobro biti ja. Bilo bi glupo da sebe hvalim, ali ja mislim da jedina dobra stvar kod mene je što stalno trudim se da istražujem. Da. Što nisam zadovoljan narativom koji mi se servira i mislim da ako mi tražimo, nama će se dati, kao što bi se reklo. Tako da čovjek mora da istražuje, da razmišlja, da upoređuje itd. Jer samo tako čovjek može da dođe do nekih boljih informacija. Jer kad pogledaš stvari, kako ti odlučuješ, kako ti odeš kod, ne znam, frizera ili kupiš nešto ili šta god, ti to radiš na konto određene informacije. Ili ti je neko rekao, ili si videla negdje reklamu ili nešto, i onda deluješ na konto te informacije. Svi mi ljudi delujemo na konto informacija. A ti kad nemaš pravu informaciju, ti pogrešno deluješ. Ti ne skreneš, kako kažu, kod Albuquerque, skreni levo, ti odeš desno. I onda odeš na severni pol kao duško do gušno. Znači, nama ideja da mi pružamo dobre informacije. To novinari moraju da imaju kao glavnu, kažemo, ono, dogmu u svojoj glavi. Ne može novinar da ide da lupa gluposti i da priča laži i neistine, jer ima i da ogromno, bude licemer. Jer onda ima ogromnu odgovornost. Bravo. Neko će da uradi nešto zato što si ti napisao taj članak tako. Zašto? Zato što ti je rekao neki urednik i sad ti samo da bi zaradio neku kintu. Ti moraš da razumeš koja je posljedica toga što ti to radiš, kad distribuiraš određene informacije. Ili, pošto sad smo svi novinari, tehnički, zato što svako može da ima svoj Facebook, Instagram profil, kogod šta kači, moraš da budeš spreman da snosiš odgovornost čovječa za to. Znaš, imaš ljudi, pljuju ljude online i onda kao što je bilo, sjeća se kad je bilo ovo za Pavla Bihalija i onda on, ne zna da li su njegovi sreli tog lika na sred ulici i da li ga nalupali. Pazi, pa ne možeš da pljuješ čovjeka i misliš da neko neće da kvrcne i da te nalupa negde. Mislim, moraš da budeš svestan toga. Nisu svi tog intenziteta da će samo to da iskuliraju. Većina ljudi u stvari kojima ja pričam i kad nešto debatujem, ali se ne slažemo, ja kažem, evo ja sam napravio podcast, imam platformu, imam 3 mikrofona. Evo ja ću da tebe dovedem da debatuješ s kim god hoćeš na tu temu ili sa mnom ili s kim god. Ajde priči to javno, da te vide ljudi, staneš tu ispred tih svojih stavova. Znaš koliko ljudi to prihvati? 0,1 možda posto. Najlakše je kritikovati. Znaš, kritikuju malo je umetnika, sa... kritičara koliko hoćeš. Tako je. Ali ja nemam problem da kritika bude konstruktivna. Da ti neko kaže, ej, slušaj, Žana, znaš šta, evo ja se bavim interijerom, mislim da ti ovo ovako, možda bi moglo ovako, i onda ti kažeš, aha, pa možda nisam tako razmišljao o tome. Da, da krene da pruda. A ne kao, ej, znaš, ovo ti je sve bez veze, ovo misliš, šta ti radiš, znaš. Da. To nema svrhe. Reci mi, evo, smislila sam specijalno pitanje za tebe. Koji bi vinil poneo na pusto ostrov? Ej, znaš koju? Koji?
Ja slušam od, to je soundtrack od American Beauty se zove, mislim, to je film koji pokazuje američku lepotu. Bože, taj film, to je jedan od mojih omiljenih, Kevin Thomasa, Spacey. Da, od Kevina Spacey glumi u tom filmu, on, da kažemo, pokazuje na jedan kritičan način ceo taj američki fenomenalni život. Fenomenalni film, bravo, moćan film. Ali Thomas Newman je komponovao tu, zove se Paperback Theme. Aha. Kada ona kesa jao, da. Ide. I mene to jako umiruje, taj lagani klavir. Ja to inače kad čitam, ja pustim to i to me tako opušta. Više to da i to je jedini soundtrack koji ja imam i u telefonu, u suštini. I to je jedina možda pesma koju bih ja ponao sa sobom, koja mi pravi taj ambijent mira, nema jakog ritma, nema nikakvog gruva, nego prosto par nota u tišini. Da. I tako nekako potpuno smiruje taj vinil bi 100%. I samo tu pesmu, pošto na vinilu može tamo više pesama. Da, da, razumem. Ja bih samo tu pesmu ponovo i mislim da ljudi, da znam, kad sam nekim ljudima preporučivao to da slušaju pred spavanje, tako, kaže, znaš šta, stvarno mi je to pomoglo. Omiljeni DJ. Znaš koga ja obožam? Koga? Ninu Krevic. Da, dobro, Nina je... Ona je meni top. Nina Krevic je, verovala li ne, jedna od retkih ljudi koja sve sama radi. Eto, vidiš. Mislim, ona naplaćuje stotine hiljada evra svoje nastupe. Fenomenalna je riba. Ali sve sama radi. Sve sama radi. Da. I ona zna kako funkcioniš industrija. Ona imala sad skoro jedan set fotografija koje izbacivala namerno, sve mutne. Ljudi su se primali na to. Da, ona zna show biznis. Kažem ja tebi. Ona zna da šokira, ali eto, za nju mogu da ti kažem da ona je isto jedna od ljudi koja strašno mnogo istražuje. Strašno mnogo je zanima muzika i nema problem da pusti bilo šta. Tako da ne znam, od DJ-eva nemam. Nemam nekog DJ-a zato što većina DJ-eva... Naprimjer, evo šta mene zanima. Mene zanima u elektronskoj muzici da se komponuje moderna muzika sa etnom muzikom. Sa našom tradicionalnom etnom muzikom to niko ne radi. To smo mi pokrenuli eto malo kao po tim projektom Kalavera Manja. Normalno sad je to stalo zato što Manja nije tu i ja nemam sad baš taj elan da to radim. Ali, na primjer, kad bi se obrađivali naše tradicionalne stvari u tom nekom modernom fazonu, to bi bilo hit. Zato što kad pogledamo svu tu popularnu svetsku muziku, oni koriste ono svoje autentično i distribuiraju svet. Pa tu imaš taj Chicago zvuk, Philadelphia zvuk, Detroit zvuk i tako dalje, berlinski zvuk. Oni su svi to brendirali na konto nekog svog okruženja. A mi toliko imamo dobrih, mi imamo taj ritam 7/8 i tako dalje, što je potpuno... Strancima je to nepojmljivo. Oni kad čuju 7/8, oni to ne mogu konceptualno da shvate. I sad zamislim se kad bismo mi tu našu tradicionalnu muziku sa tradicionalnim instrumentima prebacili u neki modern fazon žanr, to je bilo bomba. Ja kad sam nešto sitno testirao sa tim, ovi ljudi su bili oduševni. Još ako ima dobar vokal, dobru poruku i tako dalje, to može stvarno da dobro proći. Tako da, ja mogu da ti kažem ovako ko mi je od DJ-eva dobar tehnički, znaš, ko dobro miksa i to, ali mislim to sve svako može da nauči, nije to ništa senzacionalno. Ne znam, sviđa mi se, na primjer, evo mogu da ti kažem, postoji jedan DJ, zove se Ernen Catano. On je stari lik, već 30 godina je u toj poslu, ali on je lik koji, na primjer, ne puši, ne pije, gdje god da nastupa, ide sa svojom ženom i tri ćerke, ima dva psa, živi u prirodi. Znači, on je lik koji, nije da ga reklamiramo... To je možda neka tvoja budućnost. Pa on je lik koji se trudi da živi jedan zdrav život i da proba da se drži zdravog života, jer ono što je mene jako nerviralo dok sam se bavio time, aktivno da DJ apsolutno mora se drogira, da mora da pije i da se uništava i da menja žene. To je ono stereotipno viđenje DJ. Da. I to je stvarno užasno, kao što, na primjer, ljudi misle da sad svaki lekar prima mito, zamislim, ili tako nešto. Ili da je svaki policajac pod nekom korupcijom i tako dalje. To uopšte nije u redu i mislim da eto, ljudi koji žele da se bave muzikom, treba da probaju da to rade na pravi način, jer ima primjera. Postoji, eto, još jednog DJ-a ti spomenem, postoji Black Coffee, on je crnac, iz Južnoafričke republike, koji je hrišćan
i koji čita Sveto pismo i ja kad je on bio ovde na nastupu, ja sam otišao i donao mu jedno Sveto pismo i rekao, evo, ja postoji, super, rekao, da. Postoji klaber kao koji čita Sveto pismo i ja rekao, brate, ja prvi put ovo vidim. A on je postao religiozan jer imao isto veliku tragediju, pregazio ga auto, izgubio ruku i tako dalje. I on je popularizovao afričku muziku sa tom nekom soul muzikom koja često priča o nekim pozitivnim temama i tako dalje. Tako da, postoje ti primjeri, daleko od toga da su oni savršeni, daleko od toga da mi ne možemo nađemo manu u njihovoj muzici, ima tu naših problematičnih pesama, ali u tom svetu koji je potpuno, da kažemo, pod nekom velom propasti, ima nekih pozitivnih primjera. I ja mislim da takve primjere treba naći. A ova dvojica koje sam spomenuo, Catania i Black Coffee, baš su bukvalno jedni od najuspešnijih. Da. I za kraj, koja je tvoja krilatica, tvoj neki životni moto? Ono što te vodi. Uzao bih ovu što si ti spomenula, čini drugima, čini drugima kao što bi volio tebi. Čini, to je taj, da kažemo, biblijski hrišćanski princip. Mislim da ako to svi radimo, da će to da bude super bomba. Ono, da to najviše može da odjekne među narodom. Jer tu je pokriveno sve, tu su sve zapovesti pokrivene. I ne počini ubistvo ili, znaš, ne poštuj roditelje i tako je. I to je ono što je rekao Hristos, tu su sve zapovesti. Znači, voli svog Boga svim svojim srcem, svojom dušom i čini onom drugom kao što voli brata svog bližnje kao sebe. Znači, čini drugima kao što bi volio sebe činiš. I to je tako jednostavno dve rečenice, da sva mudro sveta se tu sastoji. Tako da mislim da ako to ljudi budu radili, mi ćemo super da prođemo. Sve ostalo ne vidim kao neko rešenje, iskreno ti kažem, i volio bih, eto, ako hoće vidjeti nešto ponesu iz ovog našeg razgovora, neka ponesu barem tu stvari. Znaš šta, ja sam, Vlado, toliko sa tobom uživala, da sam sad ono u fazonu različkao, kad će Vlada da me zove, kad će opet da dođe on kod mene? Znaš, bilo bi dobro da uradimo jedan dijalog negdje u prirodi. Pa bilo bi dobro. Da odemo negdje pa da uradimo. Znaš, kad padne sneg, ono, pa mislim, kad god. Vinje na glavi, šalim se, slušaj. Pijemo neki čaj, džumbo kolačić. Da, može. Mnogo ti hvala što si izdvojio vreme, što si došao kod mene, stvarno, baš poštujem to što radiš i fantastičan si. Meni je vreme proletelo, mislim da si izgovorio mnogo dobrih stvari i da će publika stvarno uživati u ovom našem razgovoru. Ništa to ne bi bilo moguće da eto, ti mene nisi pozvala, tako da tebi hvala, ipak si ti tako je kroj sve ovo ovde kod tebe, tako da hvala ti što eto, pozivaš i nas nekada nešto kažemo, jer mislim da je jako teško naći mlade ljude generalno koji hoće nešto da kažu pozitivno, znaš, uglavnom se sve svodi na rock'n'roll, posao i tako dalje. Generalno je teško naći inspirativne ljude, da ti kažem. Bare meni, u današnje vreme. Da znaš, ja malo skidam od tebe fazone. Tražim ti goste, ovaj ne zamjeri. Nekad. Tako da, posao, tako da malo se menjamo kao sličica. Uvek sa zadovoljstvom. Ovdje si uvijek dobrodošao i želim ti svako dobro tebi i tvoje porodici. Čuvaj se i vidimo se uskoro. Hvala, ništa manje ja ne želim tebi. Hvala ti. Evo, ovo su bile još jedne inspiracije. Nadam se da ste uživali i nadam se da ćemo se gledati sljedeće nedelje. Ćao.